Na član 8. amandman je podneo poslanik Aleksandar Šešelj. Izvolite. **Aleksandar Šešelj** Dame i gospodo narodni poslanici, meni je žao što ministar nije mogao da sasluša ovo, ali ja moram da kažem da reakcije koje ima režim u Beogradu povodom ovoga što se dešava, što smo imali prilike da gledamo sinoć i jutros u Crnoj Gori, su blage i nedovoljne i ne pokazuju da režim u Beogradu pokazuje interes za položaj srpske zajednice u Crnoj Gori. Zbog manje važnih stvari, zbog izjava, zbog najava određenih predstavnika vlasti u Sarajevu, u Zagrebu ili negde drugde, ovde su se sazivale vanredne konferencije, reagovanja, sastanci, čuda. A danas, kada se u procesu otimanja svega srpskog u Crnoj Gori, posle onoga što smo imali prilike da vidimo kod stvaranja te nacije crnogorske, crnogorskog jezika, sada se udarilo i na Srpsku pravoslavnu crkvu. Podsjetiću vas da je Srpska pravoslavna crkva bila temelj našeg opstanka u vremenima turskog ropstva. Srpska pravoslavna crkva je mnogo starija od Crne Gore. Da nije bilo Srpske pravoslavne crkve, naš narod bi možda u tim vekovima ropstva i nestao. Podsjetiću vas na one skandale koje smo imali prilike da gledamo, kada je potpuno izmišljena neka afera sa navodnim ruskim špijunom, pa je tu pokušano nešto da se uradi protiv Rusije iz Beograda. Istog dana kada se taj snimak pojavio, sazvana je sednica Saveta za nacionalnu bezbednost. Svi mediji su to prenosili. Postavilo se to kao pitanje od maksimalnog, od suštinskog interesa za bezbednost naše zemlje i našeg naroda, iako je bilo reči o događaju koji se desio pre godinu dana, a tek smo danas samo videli snimak. Dakle, tog dana kada je sazvana sednica Saveta za nacionalnu bezbednost, taj je samo izašao snimak u javnost, snimak događaja od pre godinu dana. A sve se diglo u Srbiji na noge zbog naše bezbednosti koja je bila navodno ugrožena. Evo, ovo se desilo sinoć. Ukoliko nema ozbiljnijih reakcija na ovo šta se dešava sada u Crnoj Gori, vi ćete time pokazati da su sve vaše najave o tom navodnom staranju za Srbe, ma gde oni živeli, samo jedno mrtvo slovo na papiru, da vam služe samo u marketinške svrhe, da vam samo služe u predizborne svrhe. Jer u kontradikciji je to o čemu vi danas, gospodine ministre, ovde pričate i ovih prethodnih nekoliko dana, sa reakcijama i delovanjem Vlade Republike Srbije. Ja nisam rekao treba da upalimo tenkove i da podignemo avione i da idemo u Crnu Goru. Ali treba baš ono o čemu ste i vi pričali, na maksimalno, na svaki mogući način i diplomatskim kanalima se potrudimo da zaštitimo srpski narod u Crnoj Gori. Lako je reći da je Tadić izdajnik, da je Koštunica izdajnik i da su oni ostavili Crnu Goru da proglasi nezavisnost, da nisu radili ništa kada je Kosovo proglasilo nezavisnost i tako dalje. Ali nečinjenjem vi pokazujete da ste iste kao i oni. Vašim nečinjenjem, bez vaših reakcija, pokazujete da suštinski između vas nema razlika. Šta treba Vlada Republike Srbije da uradi? I to pod hitno. Treba da traži sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija po ovom pitanju. Dakle, Crna Gora je danas pred građanskim ratom. Od 2006. godine traje ubrzani proces rasrbljivanja. Dakle, kreiranje crnogorske nacije, jezika, a sada vidimo i crkve. Prvo na slobodu veroispovesti, a drugo i na privatnu svojinu. Dakle, ovo ne samo što ima veze
srpskim narodom i njegovim kolektivnim identitetom, nego i protivpravno. Dakle, sada vidimo da je bezbednost Srba koji žive u Crnoj Gori, koji ih i dalje, pored svih pritisaka, pored progona, pored sve te antisrpske histerije koja vlada u Crnoj Gori, i dalje ih ima po popisu više od 30%. Da ne pričam o tome da ih ima više od 50% koji danas govore da oni pišu i izražavaju se na srpskom jeziku, a da ih ima čak i mnogo više koji su vernici onih pravoslavnih koji su vernici Srpske pravoslavne crkve. Ne može ovo da prođe bez reakcija. Vi ste na izjave nekih nebitnih ličnosti u Hrvatskoj, nekih nebitnih ličnosti u Sarajevu, mislim politički nebitnih, davali izjave, držali konferencije za štampu, a da ne pričamo o tome iz kojih sve besmislenih razloga, pored i onih opravdanih, su bile održavane sednice Saveta za nacionalnu bezbednost. Ovo je možda, pored pokušaja formiranja vojske Kosova i onih upada ROSU na sever Kosova, trenutno najveća opasnost za bezbednost našeg naroda u vašem mandatu, dakle od poslednjih 7 godina. Ovo pitanje je jedno od važnijih pitanja u celom mandatu, dakle u celom ovom periodu kojim ste vi na vlasti. Nemojte da na uštrb diplomatskih odnosa, poštovanja nezavisnosti i suverenosti Crne Gore, vi činite nešto što ide u korist jedne otvoreno antisrpske države. Crna Gora je, nažalost, danas antisrpska država. Crna Gora nije nama prijateljska država. Kome to nije jasno? Ajde, pokažite malo brige za srpski narod koji živi u Crnoj Gori i tražite sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija po tom pitanju. Ukažite na kršenje prava Srba u Crnoj Gori. Ne samo oko pitanja slobode veroispovesti, privatne svojine i imovine Srpske pravoslavne crkve, već i svega što se desilo u Crnoj Gori. Progona Srba. Danas Srbi ne mogu da budu zaposleni u javnom sektoru u Crnoj Gori, ima ih manje od 7%. Umesto srpskog jezika uči se nekakav maternji jezik. Gde god, kogod za sebe kaže da je Srbin, biva prokazan, da li u javnosti, da li na poslu, bilo gde u Crnoj Gori. Nemojte da pričamo da su to unutrašnje onda stvari. Ukoliko vi zaista mislite da su to unutrašnje stvari Crne Gore, da tu ne sme da se ništa meša Srbija, onda izbacite to iz ove vaše strategije. Onda se vi ne brinete o srpskom narodu ma gde on živi. To je u koliziji sa onim o čemu vi pričate. Mi smo čuli od vas traktate o istorijskim podvizima Vučića za ovih 7 godina. Kako je on radio ovo, kako je radio ono, prvi put u istoriji ili najbolje u istoriji, formulacije su uglavnom takve. I pored tog takvog sjajnog istorijskog Vučića, najboljeg na svetu, danas, nažalost, prolazi sve ovo što se dešava u Crnoj Gori bez reakcije države Srbije. Ne može da bude reakcija, nisam srećan zbog toga, ali šta da radi? Evo konkretno šta da se radi. Tražite sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Na najviši nivo podignite ovo pitanje. Uradite sve da zaštitite srpski narod u Crnoj Gori od progona. Može, nadam se, nažalost, desi, ako se ovako nastavi, ako eskalira ovaj sukob sada u Crnoj Gori, novi 17. mart, šta ćete raditi tada? Hoćete i tada i da kažete da je to iza granice? To je pitanje unutrašnje države Crne Gore. Ukoliko ste zaista mišljenja i ukoliko zaista želite da poštujete to o čemu pričate, ne vidim ni jedan razlog da ne poslušate apel Srpske radikalne stranke i da bude pitanje zaštite srpske zajednice u Crnoj Gori pitanje od vrhunskog prioriteta i da pokažete, kad već tako tvrdite, i na delu
da se zaista razlikuje od onih koji su ranije bili na vašem mestu, od ranijih režima, od demokrata i ovih i onih i tako dalje. Mi vas pozivamo da uradite sve da pomognete Srbima u Crnoj Gori. Reč ima ministar gospodin Aleksandar Vulin. Samo radi informisanja svih naših građana da kažem da pre nego što je bilo ko ovde apelovao, pomenuo Savet bezbednosti ili još slično, ja sam to rekao. Dakle, ja sam, niste možda bili tu. Dakle, ja sam rekao da je moj stav i da očekujem da će Vlada Republike Srbije najskorije vreme izaći sa svojim stavom i onim što može i treba da uradi, da se obratimo Savetu bezbednosti, da budemo realni kad je to pitanje. Znate ko je predsedavajući sad u Savetu bezbednosti u decembru? Sjedinjene Američke Države. Samo da i to znamo. Dakle, ja smatram da treba da se obratimo Savetu bezbednosti, ne samo Savetu bezbednosti. Još jednom hoću da kažem da smatram da ovo pitanje mora da se rešava u saglasnost Srpske pravoslavne crkve. Tu ne mislim na jedan deo Srpske pravoslavne crkve, nego mislim na Patrijarha i Srpsku pravoslavnu crkvu u cjelini, jer ovo neće biti napad na jedan deo Srpske pravoslavne crkve, nego na crkvu svuda. Dakle, da i to mora da se uradi. I smatram da je potrebno podvući koji su to nosioci režima u Crnoj Gori prema kojima Srbija treba da se odredi u smislu, ajde, ja ne volim tu reč jer srpski narod je mnogo stradao od sankcija i ne volim kad se to govori, ali da se odredimo prema njima, prema njihovim finansijskim, političkim interesima u Srbiji, tamo gde mi možemo. I naravno da smatram da treba da pozovemo njihovog ambasadora da nam objasni šta se ovde dešava, da daljim diplomatskim sredstvima nastavimo komunikaciju, ali ajde još jednom da podvučemo i siguran sam da ćete mi vi dati podršku za ovo što govorim. Srbi u Crnoj Gori i njihove političke stranke nisu produžena ruka nikoga, ne deluju i ne rade u ime bilo koga osim svojih birača. Nemojte im stavljati ni slučajno mogućnost da ih Milo Đukanović i njihov režim označi kao nekakve ubačene elemente koji prave probleme u Crnoj Gori, a u interesu Srbije, kao da je Srbije u interesu da u Crnoj Gori bude nereda. Ni slučajno. Dakle, svi ovde, svi koji se bavimo politikom, moramo biti svesni da moramo da vodimo računa da ih ne povredimo, da Srbe ne označimo kao krivce za bilo šta. Nesporno je da svaki Srbin smatra da Srpska pravoslavna crkva ne sme i ne može biti vlasništvo nikakve države. Da ne može niko da je podržavi i otme. To je nesporno. Ali samo, još jednom, da vodimo svi računa, da ih ni slučajno ne damo mogućnost da ih crnogorska vlast, da ih Milo Đukanović, za koga ja lično smatram da treba da bude i persona non grata i da njegova imovina i s njim povezanih lica mora da bude ispitana ovde u Srbiji, dakle, da on ne sme da dobije mogućnost i priliku da Srbe označi kao nelojalne svoje zemlji, da rade nešto protiv svoje zemlje i da su oni krivi za tako nešto. Ni slučajno. To ne smemo da uradimo. Kao što svi moramo da razumemo da ovo što se dešava u Banja Luci, pa ovo što se dešava u Podgorici, nije slučajno, da je se radi u isto vreme i da ne smemo da dopustimo da se završi u Beogradu, što je plan, što je cilj. Znate, evo, da se pozovem na Njegoša, kada tijelo razdrobiješ glavu, mukama izdišu členovi. To je ideja. Da se Beograd zapali, a onda neće biti nikoga ni da pita, ni da kaže ovo što ja sad govorim i ovo što vi govorite. Da se izazovu sukobi među Srbima, da se dovede ovde 50 nekih dverijana ili kako god da se zovu, koji će napasti svoju skupštinu i zaboravit ćemo i oko čega smo se svađali. Samo će krenuti kontinuitet sukoba i samo će reći, evo, Srbi se tuku svuda, tuku se sa braćom i svi sukobi će se, ono što bi rekao Stjepan Mesić, završiti sukobe među Srbima. To ne smemo dopustiti, ni slučajno. Ja sam rekao šta mislim kako to treba uraditi. Vlada Republike Srbije, siguran sam, doneće odgovarajuće odluke i naravno da neće proći bez reakcije, kao što nikad nije prošlo bez reakcije. Nemamo razloga da nešto prelovimo preko kolena, evo ja sam rekao šta mislim. Ja sam član Vlade Republike Srbije i to mišljenje ću zastupati gde god mogu i kako god mogu. Ali samo od svih tražim, samo toliko da imamo poverenje u svoju državu i da vodimo račun, da šta god da radimo, ne dozvolimo režimu Mila Đukanovića da Srbe okrivi za bilo šta. Najlakše, najiskrenije bih prekinuo diplomatski odnos s Crnom Gorom. A šta ću se Srbima dole? Ne smijem to dopustiti. Ni slučajno to ne smijem. Dakle, još jednom,
molim vas da svi zajedno vodimo računa o tome, samo da ih ne povredimo, a još jednom ću podvući, rešavati problem, prvo u konsultaciji sa Patrijarhom, sa Srpskom pravoslavnom crkvom, voditi računa da se ni slučajno ne desi sukob među Srbima i da se targetiraju, odrede tačno određeni nosioci antisrpske politike u vlasti Mila Đukanovića, na čelu sa Milo Đukanovićem, kojima treba na odgovarajući način pokazati, otežati im i kretanje, i putovanje, i bavljanje politikom i naravno onemogućiti raspolaganje imovinom u zemlji koju toliko mrze i koju toliko napadaju. Eto.